ovde sam ja, što ono kažu, kao riba u vodi. Dobro. To je apsolutno isti osjećaj, znači da ne preterujemo, ali apsolutni isti osjećaj kao što smo malo pre bili kod mene kući. A vi ste videli da ja stanujem. To je, znači, 300 metara od moje kuće je ovo igralište. Omladinski stadion. Ovde, tako, omladinski stadion. Znači, ovde, na ovom omladinskom stadionu, mi smo trenirali čitav dan. Znači, od jutra do mraka. Ja sad kažem, pa čekajte, ona najmodernija reč u današnjem tom sportu ili u životu je samopouzdanje. Kako gradi? Nema dovoljno samopouzdanja. Pa dođe prijatelj ovde, pa opali jedno 500 šuteva svaki dan, pa da vidiš kako će ti se samopouzdanje podići. Pa samopouzdanje se isto, niko nije rođen sa samopouzdanje se isto trenira. Dok ste ubacivali tako neumorno u koš ovde na ovom stadionu, jeste ikad mogli da sanjate da ćete jednom u životu postati zvanično jedan od najtrofejnijih trenera Evrope? Pa, dokle su išla maštanja u to vreme? Pa, ja nisam u stvari nikada ni želeo da budem trener. Mislim, nisam bio ja u tom svetu. Ja sam bio u svetu košarke, naravno, studirao sam ekonomiju, želeo sam da se bavim biznisom. To su neka vremena kada košarka nije biti trener, da, okej, ali ko je to sada budućnost trenera? Dobro. Moja isto supruga završila ekonomski fakultet, znači mi se bavimo tim poslom. Ja sam tako i počeo. Dok me tadašnji, u ona vremena, predsednik, pokojni, legendarni predsednik Bosne i Sarajeva, Ferit Bešlagić, jednostavno jednog dana došao i rekao, ja hoću da ti budeš direktor kluba. Ajde, spoji biznis sa sportom. Ovo, to je za mene bilo kao da sam se ponovo rodio. U stvari, ja sam to želeo da radim. Želeo sam da to moje iskustvo i sporta i ta poznanstva i sve to, ja sam donosio reklame, odmah klubu sam donosio reklame. U smislu, radio sam, stvarno sam radio kao pravi direktor. I onda se to desilo, što se desilo da sam ja postao trener na silu, jer naš trener Draško Prodanović je jedan fantastičan poznavalac košarke koji je dugo godina bio pomoćnik i Boše Tanjevića. On je, jednostavno bilo je slabih rezultata nego što se od Bosne očekivalo. Njemu je to bilo previše, teo je da se ponovo vrati da radi sa mladima, da bude u klubu, naravno da ostane u košarci. I onda je Ferid zvao kod mene, došao i kaže, jesi našao trenera. Ja kažem, pa kako ti misliš da ja sad, pa ti si, kaže direktor, nađi trenera. I on mene ujutru zove, kaže, pa jesi našao trenera. Ja kažem, pa jesam rekao juče. Kaže, dok ti si direktor, dok ne nađeš trenera, ti si trener. Tako sam ja postao trener. Voleli ste taj period života kad ste živeli u Sarajevu? To mi je najbolji deo. Slušajte, ja sam nekako stvarno imao neku sreću da me pratila ta sreća, da sam napustio Partizan, otišao sam, svi su se vatili za glavu, gde ćeš tamo zima, šta će Sarajevo, ovo, ono. Ja upoznao sam naravno Veru tada, koja je sigurno ne na neki način, nego na vrlo značajan način uticala da sam ja ostao i dalje u Sarajevo. Međutim, Sarajevo to je bio grad. To je bio grad, to je bilo multikulti, To je od 70. pa tamo do 80. do 87. kad sam ja otišao da budem trener nemačke reprezentacije. To je sve, to se pojavljuju svi ovi koji vi sada još uvijek ih slušamo, i Zdravka Čolića, i Belo Dugme, i Haris Đinović, i prvaci u futbalu u Sarajevo, prvaci željeničar u futbalu, rukometaši prvaci, moja Vera prvakinja sa željeničarom Mladom Bosnom. Sport, to sve cveta, dolaze olimpijske igre, 84. zimske olimpijske igre, kao šlag, kao jagoda na šlag, na sve ono što se dešavalo. I onda dođe ova tuga, ova... Rat. I tako. Nekoliko puta spominjate Veru, nekoga ko vas je pratio i podržavao u selidbama, u promenama života, u odlučivanjima koji klub, u svemu. Pa jeste, moram da vam kažem, Tanja, da je previše ne hvalimo,
da se ne ubrzi. Dobro. Ali u tom našem, ajde tako kažem, trenerskom poslu, nemoguće je praktično egzistirati ako nemaš tu podršku od supruge. Ona je verovatno, pošto se bavila sportom, mogla i da razume život trenera. Ona mi daje apsolutno veliku podršku i najveći je kritičar. Apsolutno najveći. Ja tako, kad nekada izgubim utakmicu, pa ja moram nekome da se požalim i odem, pa idemo negde, prošetamo, pa negde nešto da večeramo ili šta ja znam, ja kažem. Zamisli ovog nekog igrača. Ja sam ga doveo, dao sam mu šansu i dajem mu šansu svaki dan, a on ništa. Čak i bezobrazan. Kažem ja, ja sam tu pod nekim adrenalinom. Ljutim, oni ljuca mi smo izgubili utakmicu, a i na njega sam ljut. I ona sluša sve, naravno, trpi i u neko doba sastane i kaže, seća se, da je. Pa Pešiću, ona tako, pošto je zgodnije da, kao, kaže, jesi ti trener? Ja kažem, pa normalno sam trener, kako su to pitanja? Donosi odluke Pešiću. Pusti mi ovu, kaže, priču, sad ovde mi se žališ. Donosi odluke. Daj mu šansu ili ga sklanja. Nemoj meni ovde se žališ. Ali, Pešiću, velika je stvar imati tu vrstu podrške porodice, supruge koja ode na porođaj, a vi ste na utakmici, a oni vam čestitaju, ovi primate čestitke misleći zbog pobede. Tako je. To je istina. To ste pročitali, verovatno, negde. U knjizi. U knjizi. Da. I stvarno, kad vam se rodila čerka... To je živa istina. To je živa istina. 16. januara, ja kad sam došao u Barceloni, onda Samaran, koji je veliki navijač, on je, valjda neka knjiga bila, neka, ne znam, promocija, i ja sam tu došao kao gost i on preko dođe, pošto sam tek stigao, dođe da me pozdravi i da čestita i da poželi sve i kaže, opa, znam ja vas i tako dalje. Kažem, pa dobro, velike. Ali kaže on, znate odakle ja vas znam? Znam vas iz Sarajeva. Kako je Sarajeva? Kaže, bio sam na utakmici kad ste igrali Bosna-Barcelona. On je bio tada, za vreme tih olimpijskih igara, mi smo igrali na Iliđi. Nismo mogli da igramo u Skenderiji, jer je bio zauzeto zbog olimpijskih igara. Kažem ja, a sećate se te utakmice? Kaže, sećam se. Mislim da ste vi dobili. Ja kažem, da, mi smo dobili. A znate li ko je to datum bio? Kažu, pa ne znam, tamo bilo u Kolipi. 16. rekao januara. Kažu, kako se sećate? Znači, toliko vam je bila važna pobjeda protiv Barcelone, pa se sećate. I ja njemu kažem, ne, nego, posle utakmice, bilo čestitanja, mi smo se radovali, naravno, pobedili smo, mislim, mladi tim, pobedili smo Barsu, koja se bila vrhunski tim. I ja izađem iz dvorane, a direktor dvorane ti je bio neki Dragan Buha. Pamtim dobro, ima pamćenje. A sneg, ne vidim moj auto uopšte, ja sam imao nekog žutog golfa i tražim auto, ne mogu da nađem. Okrećem se, tražim, to je napadao u snegu, kao što znaju u Sarajevu, kao preko ovih tribina. Kaže, trči on, od tamo iz one dvorane, Kari, čestitam ovo, ono. Peša, znaš, tako su mene zvali u Sarajevu, po Pešić, Peša, čestitam! Ja se okrenuo, kažem, čestitao si mi, šta ti je, jesi normalan i tako dalje. Ma jok me kaže, evo sad mi javljaju na telefon u kancelariji, dobio si čerku. 16. januara 84. Tamo zima, kad je bila olimpijske igre. I ja sad to mojim igračima, koji kao koč, eto, znaš, imam ja jedan problem. Pa koji problem? Pa eto, moja žena treba da se porodi, pa ja ne bi išao na ovu utakmicu i tako dalje. Kao, moram da budem sa njom, ne znamo, tu je došao dan porođaja, pa ja bih voleo da ne idem, da se oslobodim. Ovi iz kluba, naravno, odmah kažu, pusti ga. Ipak igrač treba bude sa porodicom, sa suprugom i tako dalje. A moja Vera uzme taksi,
sedne u taksi, ode u bolnici na Košovo, porodi se, dobijemo ćerku. I saznate tek kad je neki fiksni telefon negde zazvonio. Da. Drugo vreme. Drugo vreme, da. E sad, za sve to i za sve zasluge i vaše i cele porodice i porodice koja zapravo trpi uz jednog takvog čoveka kao što ste vi, mislim da bi bilo pravedno ono što sam čula da se sprema, ali ne znam da li ste vi aminovali. Ovaj stadion je divan, ali zove se samo Omladinski. Ima li šanse, na primjer, da se zove Svetislav Pešić? Pa oni su, znam da je to, naravno, gradonačelnik je mene pitao šta ja mislim o tome. Ja sam rekao da sam ja počastvovan, da li mi to možemo da stavimo u postupak. Kažem, čim si me pitao šta sad to više ne zavisi od mene, od mene samo zavisilo da ja to prihvatim kao jedno veliko, kao kažem, ogromno priznanje. Ja jesam jedan od, kao kažem, poznatih Piroćanaca i čovek iz sporta, ali Pirot, znate kako, ja jesam, ja sam uvek, ipak je ovo razgovor sa mnom, pa treba pričati o meni, je li tako? Naravno. Ja sam uvek, tražio taj balans između skromnosti i samopouzdanja. To mi je uvek nekad bila, da budem dovoljno na zemlji, ali da znam ko sam. Tako da i to, taj predlog i to pitanje i to priznanje koje mi je gradonačelnik predložio, ja sam to naravno prihvatio, ali znam isto da je grad Pirot imao toliko sportista. Ja se uvek plašim da ja sad tu, da nekome ne oduzmem, ali ako je sad to takva jedna odluka, verovatno su ljudi dobro razmislili pre nego što su me pitali. Ma ja bih jako voljela kad bismo mogli jednog dana da slikamo vašeg unuka kako ulazi na stadion Svetislav Pešić i ubacuje u koš. Ajmo na sledeće mesto. Ovo je najlipši deo Pirota. Jel da? Da. Ali ja sam ovde rano ujutru. Ja iz Beograda, recimo, primer radi. Krenem u 6. Dobro. Moj program. Krenem u 6. Tu sam negde oko 8:30. Već sam ja u trenerci, već se obukao, dolazim ovde i sada 45 minuta brzo hodanje. Ja moram isto da treniram. Vidite da dolaze ovi mladi treneri pa se konkurencija povećava, moram moj taj physical shape da popravim. Toliko je konkurencija da izgleda da ću do 80. godina budem trener. Znači ovde radim, ovde različite vežbe, naravno trčanje, skakanje, ovo, ono i tako dalje. E, onda tu samo dođem, onda pretrčim ovde. Tamo nam je bazen ovaj zatvoreni. Odmah ulazim u saunu. Odmah ulazim u saunu ili u onaj fitness centru. I saune presvlačenje, bazen. I u bazenu nema nikog ujutru. Tek oni kasnije već dolaze. Imamo svoj program. Završim to, tuširanje i onda idem na klopu ovde. Pijemo kafu, odmaram i tako dalje. Šta vam kažu danas kad vas sretnu Sale Đorđević ili, na primer, Divac, sećajući se već kad smo u Pirotu okoline i Stare planine i toga kako ste neke klince u to vreme čeličili tako što su otišli na Staru planinu i imali pravo jednom, na primer, nedeljno kad su dobili da siđu do grada Pirota? Ne, ja im onda naveče završi se ono treninzi, sve večere i i tamo smo mi imali, to je bio planinarski dom, sad je to hotel. I ja kažem, dobro momci, sutra je takav i takav program, super ste radili, odlično je bilo, zadovoljni smo svi. Sad ste slobodni, možete da se delate. Gde? Pa, U sred ničega. U sred ničega. I onda oni kao, jao, vidi ko, i
onda kad dođu u realnost, kaže, pa nećemo, i onda svi u smeh i tako dalje. Ja sam uvek, stvarno sam ovaj, i kad sam bio taj mlad trener, oni su mene stvarali, ja sam njih stvarao, pomagao, oni meni pomagali, zajedno su me razvijali. To su sve bili ti mladići, to je bilo 15, 16 godina, oni su bili kao pilići. Mislim, i Kukočka, da vidite Kukoča sada i da ga vidite nekim slikama. Tako da je meni stvarno i tada, toliko mi je bilo važna ta fizička priprema, taj atletska, razvijanje atletskih sposobnosti tih mladića. I tu je naravno, tu sam uvek ja tražio da to budu vrhunski stručnjaci. Recimo, iz tog vremena, 17-godišnji Vlade Divac, visok 212, raspon ruku 221. Tako je. I treba da radi trbušnjake. Tako je. Divac, kad bi uradio dva trbušnjaka da pokrene one sve svoje dimenzije, to uopšte nije, to je bilo, kad uradi dva ili tri, recimo, to je kao da je dao 20 poena. Da. Ali ste im i otežavali, imali su, na primjer, prsluk u kojem ste stavljali tegiće i tegiće su bili teški 10 kila. Da, to su nam ovi, to je bila ideja profesora Karalejića i onda smo mi to dolazili ovde u Tigar. Tigar je imao jedan pogon za izradu sportskih rekvizita i onda je on to, kako se to kaže, patentirao. To su bili prsluci gde se stavljaju neki tegovi, isto gumeni, i sad ili su to 10 ili je 15 ili je 5 zavisnosti, i sad oni dobiju te tegove, obuču trenerku, stavaju tegove i ovde sad dođemo i sad je dugotrajno trčanje, kao ovi bobci što sada trče, ali se pod nekim opterećenjem. Dobre. I sada ovaj, to su bili prepredeni mangupi, talentovani, kreativni u svakom smislu, ne samo na terenu. Zato su i postali to što su postali. I ovaj, kako se ne sećam, ali to nije bilo ovde, to je bilo na Igmanu i sad oni trče ovo sve, kaže profesor, što su rano stigli, oni da neko vreme, kaže što su rano stigli, ali kaže Vera, priđe on i kao, dobar si bio danas, ali skonto je, kao nekom igrač, kao, dobar si bio danas i pipa ga da vidi da li su tegovi tu. A oni izvade one tegove, neki, ne svi, izvade one tegove i stavljaju papir unutra. I naravno, onda si brži. A bilo je svega. A kad smo kod Igmana, kako ide priča onih legendarnih 250 stepenika? Pa to je istina. Napravili su taj dokumentarni film i tako. Hvala im što su to... Ko nije mogao da se popne 250 stepenika? Pa, znate šta? Ne, kome je bilo najteže? Pa, svima je bilo teško. Svima je bilo teško. Mi smo imali 15 kandidata. I ovaj... otkazano je prvenstvo sveta u Bormio je bila velika nesreća. Kako se zove. I mi smo ostali na Igmanu jednog... nakon nekoliko dana svi smo mislili, neće biti svetsko prvenstvo. Međutim, javljaju ipak se igra. To je bilo jedno oduševljenje. Jer mi smo želeli da idemo na to svetsko prvenstvo na neki način i da osvojimo, ako je to moguće, naravno. I onda smo napravili pred put, na dva dana pred put, ja sam već morao da odredim 12 kandidata. I mi smo došli na tu Igmansku skakonicu. Igmanska skakonica, to ti je dole kao fudbalski teren, još veći. Ono, trava, divota, leto i tako dalje. I, kaže profa, šta ti misliš da ih malo pošeljemo gore na te stepenice? Ajde malo da vidimo da li će oni to da izdrže. I on njima kaže, idete, kad se umorite, odmorate dva puta i tako dalje. Pa onda jedan put i onda mi smo, oni su sve to stoički izdržali. I onda oni su tako bili napaljeni da je jedan od igrača rekao mi hoćemo još jedan put, ali bez pauze. Oni koji znaju šta su stepenice, trčanje ili hodanje, koliko je to, 300 i ne znam koliko stepenika, što kaže Ilić. On je mislio da je 500 stepenika, u stvari bilo je 250, naravno. I šta se desi?
ja sam već u glavi imao 12 igrača, a nikome nisam saopštavao. Trebao sam već sutra dan da najteža odluka, to su sve momci mladi, da im saopštiš da su ovo 12, a vi ostali vas trojica. Više sreće drugi put. Više sreće, dakle. Vrlo je zanimljivo da ta trojica nisu izdržala. Aha. To je vrlo zanimljivo. To je borba, ali oni nisu uspeli. Evo ja to sad prvi put kažem. Neću da kažem imena. Ali oni, ja im čestitam na svemu, ali oni nisu uspjeli da li su možda osjećali, pa nisu imali dovoljno tu motivaciju da izađu još jedan put otprilike. Šta ako ja ne vidim ja baš tu da sam među 12, pa nisu imali tu dodatnu, možda i tu, kako se to kaže, taj dodatnu pokretačku snagu, motivaciju i tako dalje. Moguće je i tako, ali uglavnom tako se desi. Ali ovo o čemu sada govorite zapravo svedoči da su oni ginuli da igraju za reprezentaciju. Kako? To je praktično. Ja sam uspeo u životu ako me pozove u bilo koju reprezentaciju. Samo da sam reprezentativac Jugoslavije. Umeđu vremenu, prioriteti se pomalo menjaju. Mnogo se menjaju. Brzo se menjaju. Da. Da li mislite da biste trčali 250 stepenika da bi ušli u reprezentaciju? Pa tu se nije promenilo. Aha. Tu se nije promenilo. I dalje oni žele da, i dalje ovi aktuelni, da tako kažem, sportisti, košarkaši, i dalje oni žele da pobeđuju. Putevi do ostvarenja snova i ciljeva se, naravno, pomalo menjaju. Kako se stiže do toga, postoji naravno druge metode, ali siguran sam da bi to za njih predstavljao jedan izazov. Da osvoje vrh. Jer ja sam njima rekao, ako hoćemo da budemo prvaci sveta, morate da budete na vrhu sveta. To sam ja njima rekao, ja se tačno sećam. Doveli ste ih na vrh sveta, postali su prvaci sveta, ali ima mnogo nežnih priča koje su potpuno fantastične. Između ostalog, jedna od meni omiljenih priča iz vaše knjige je priča kako je izgledao vaš razgovor kad ste pozvali Bodirogu da ga pitate da li hoće da igra za reprezentaciju, da se sretnete. Da. Ja sam Bodirogu poznavao, poznajemo se naravno, ali nekakav lični kontakt, osim zdravo gde si, čestitam i kroz neke utakmice. I onda ja postajem trener reprezentacije te godine koja 2000-te, 2001-ve. I sad što ono kažem, počinjem da treniram igrače posetama. Zovem ja Bodirogu. Tamo je bio Željko, je bio trener Panatenikosa. I ja zovem Bodirogu i Bodiroga kaže, super koč, drago mi je da dolaziš, ali ako dolaziš da me ubeđuješ da igraš za reprezentaciju, nemoj. Ja, gledaj ti ove druge, ja igram za reprezentaciju. Ja odmah od tog trenutka, naravno, ja kažem, on je kapitan reprezentacije. Onako, sebi si ja kažem. On je kapitan reprezentacije. I sada mi igramo Istanbul, on je kapitan reprezentacije, mi smo sad tu i tako dalje. Dolazi Indianapolis, a Divac ne igra evropsko prvenstvo. Dolazi Indianapolis i sad se Divac uključuje u reprezentaciju. On je najstariji. 16-17 godina NBA, zna se ko je Vlade Divac. Legenda u svakom smislu, ogroman respekt kod svih igrača, naravno i kod Bodiroge. I sada počinjemo da igramo utakmice. I sad treba, ko je kapitan? I mene gleda sada, mene Bodiroga, jer misli da će biti Divac kapitan. Ja kažem, što me ti gledaš, izvedi ekipu. On kaže, pa čekaj, sam ja i dalje kapitan. Pa ja ne menjam kapitene. I sada kad ti razmišljaš u ovoj nekoj, kao kažem, moje novoj, kao kažem, etapi kao trenera,
reprezentacije, izbornika ili selektora, kako hoćete, nazovite me. Želim da kažem da taj prvi kriterij, moraš da imaš kvalitet. Moraš da imaš kvalitet. I ovaj drugi kvalitet je, drugi kriterij, ti moraš stvarno želiš da imaš reprezentaciju. Ne u smislu, ne zbog toga volim Srbiju, Srbija je moja zemlja, ja sam tamo rođen, da, i zbog toga, ali jednostavno da imaš jednostavno tu strast, želju i interes da igraš za svoju zemlju. Ako toga nemaš, nemoj da dolaziš. Mislim, nisi nam potreban. Ja to ne kritikujem, ja nikad neću kritikovati. Znači, nema nikakvog pritiska, svi su na mojoj listi, sve ih volim, sve ih poštujem, svima ćemo dati, svima dajem šansu, ali, znate kako, ako ti nemaš tu unutarnju, u stomaku, tu želju, tu motivaciju, teško je da može da se pobedi sa takvim igračima. Pošto sad završavamo deo razgovora u Pirotu, za Beograd ostavljam razne teme. Kako čovek koji je postao počasni građanin grada Berlina i države Berlin, kako čovek koji je ovenčan svim mogućim titulama i koji je doneo i našoj zemlji status i evropskog i svetskog prvaka. Počasni građanin Pirota sam. Počasni građanin. Nemojte mi to oduzimati. Gde pričam Berlina, ne pričam Pirot. Nemojte mi to oduzimati. Kako doživljava ove dane u Beogradu i kako se sprema za sve ono što donose novi izazovi? Je li to okej? Pa, zavisi kako ćete se vi pripremiti. Ja sam već pripremljen. Ako budete pripremljeni kao danas, mislim da ćemo napraviti dobru stvar. Prošla sam ovaj trening. Prošla sam. Hvala vam na tome što smo u Pirotu radili jednu divnu i nežnu priču. Hvala. Ako smo počeli sa Dobar dan u Pirotu, ovaj nastavak je Dobar dan u Beogradu. Imate sve razloge da budete prezadovoljni. Ovoliko trenera na jednom mestu koji nisu došli pod moranjem, nego zbog želje da vas čuju i da vide reprezentaciju na treningu. Da, nije važno da li sam ja zadovoljan. Važno je da su oni zadovoljni, jer smo mi to želeli da napravimo ovde u Srbiji, da se malo povežemo sa trenerima našim, pre svega sa trenerima iz provincije, sa trenerima iz malih klubova, da njima damo jednostavno priliku da budu prisutni na treningu reprezentacije, da je to njihova reprezentacija, to nije samo moja reprezentacija ili naša reprezentacija ili reprezentacija Košarkaškog saveza Srbije, već je to reprezentacija čitave zemlje i svi oni, naši treneri pre svega, koji su najvažniji deo košarkaške organizacije kao i igrači, i oni stvaraju košarku zajedno sa igračima, prave bolje ljude, prave bolje igrače, da oni jednostavno vide kako mi treniramo, kako radimo i nadam se da su otišli kući zadovoljni. Ako ja mogu da kažem da li sam zadovoljan, jesam. Bili su jako zainteresovani, bila je potpuna tišina, a ja sam sve vreme dok sam vas gledala kako se obraćate mladim igračima, mislila na ono što je Bodiroga rekao na promociji knjige, a to je da su oni imali osjećaj da je vama svako od njih pojedinačno važan. I onda se setih priče, ne znam da li je tačna, da ste vi u vreme korone zvali sve svoje igrače da ih pitate kako su. Jesam, to je tačno. To je tačno, ali je vrlo zanimljivo da niko od njih mene nije zvao. To su vrlo zanimljive i to je život trenera. Kažu, coach je strog, ali pravedan. I kad to čujete, se setite one situacije kad ste vi bili igrač, a prema vama jedan divan trener bio jako strog. Verovatno ste mislili strog je, ali nije pravedan. Pa, za Ranka... Da, da. Koliko vas je držao na ledu Ranko Žeravica? Godinu dana. Ispričajte, kako se dogodilo to da vas Ranko Žeravica tako... Igrao sam u Partizanu. Bio sam prve generacije koja je igrala
u dvorani. Inače, košarka u toj dvorani sportova koja se sada dobila ime po Ranku Žeravici. Ranko je bio trener reprezentacije i, tako kažem, savjetnik, ako se tako može reći. Ne savjetuju, on je nas i trenirao. Ali nije mogao da vodi utakmicu zato što je bio trener reprezentacije. Tada su bila pravila da selektor, odnosno trener reprezentacije, ne može da trenira ekipu. On je trenirao nas, ali zvanično, on je, kad smo mi igrali, on je bio tu ili je negde bio. Uglavnom, ekipu je vodio proslavljeni Bata Radović, bivši igrač koji je vršio ulogu pomoćnog trenera Ranka. Ranko je tog vikenda otišao za Mađarsku, jer je držao predavanje, kao i što ja sada tu držim neka predavanja, mađarskim trenerima. I početak sezone je bilo sa OKK Beogradom u toj sali Ranka Žeravice i hala na Novom Beogradu. I ja sam stalno bio u prvoj postavi. Šta znači prva postava? Tada je to bilo ono, kad si u prvoj, to ti je cilj, recimo, neki. I sad dolazi sastanak, ali to nisu bili sastanci kao danas, pa scouting, pa televizija, gledanje. I ulazi u slučionicu Bata Radović i momci, ovo ono, ajde, moramo da pobedimo, šta ja znam. Prva postava, danas ćemo da krenemo sa Lativićem, Zečevićem i sa ostalim običajno. A u običnom smo ja i Farčić, on na poziciji centra, ja na poziciji beka, playmakera, počinjali svaku utakmicu. To je za mene bilo onako, šta je sada, znaš, odakle sada to? A Bata nekako, ko je bio divan jedan, on i danas, legenda, njega su praktično, Ranka su svi mrzeli i plašili se, a Batu su svi voleli, kako to obično biva. Ali on nekako mi je bio uvek pomalo naklonjen ove Beograđane. I to je meni malo, znaš, igrači to vide, da li imaju pravo ili ne, i to je meni malo zasmetalo nekoliko puta. Uglavnom, evo je, potvrda, ne voli mene. Zato što nisam Beograđan. Zato što nisam iz Beograda, ono što se kaže. I onda krene utakmica, puna sala, tada je 17 sati, televizijski prenos, puna sala, pripremaš se da kreneš, uglavnom ništa, na klupi sam. I krene utakmica, OKK Beograd bio fantastična ekipa, vode, za vrlo kratko vreme, 16-4, sećam se kao danas, rezultat je tačno, je 16-4, i ništa, diže se Bata i kaže, ajde pešo. Zvao me po nadimak, mešali su Pešić, Peša, Kari i tako dalje. Ajde, Pešo, ulazi. A ja onako još sam, znaš, ljut, naravno, uvređen i ljut. Ja kažem, nek ti igra Latifa. Latifić je bio moj drug, mi smo zajedno bili u jednoj poziciji, jedan super igrač, reprezentativac, krasna ličnost, ne reko na njega. Gde baš, gde na njega i tako dalje. To već sam ja, nije mi više Bata važan, nego mi je više bio Latifa što sam uvredio. To je Latifa i ništa, ja uđem. Neću da uđem i ovo, bunim se, uhvati me onako kako sam bio mali, Farčić, snažan, veliki, 2.12, uhvati me, ulazi i ja uđem. I tu sada neka utakmica, ništa, izgubimo. Izgubimo utakmicu. Ja sam bio toliko loš i toliko dobar kao i svi ostali, znači ništa nisam promenio. Sutra dan sastanak. Ne, ja sam bio spreman, mi smo znali Ranka. Ranko je završio, dolazi Ranko i duže on baci one svoje sveske. Gde je onaj, kaže, filozof iz Pirota? Filozof iz Pirota, kao ja. Ja kažem, pa Ranko, ja sam... Ja sada tu sam spreman da se izvinim, naravno, pogrešio sam. Ja sam se možda već izvinio i Bati i Latifi, ali eto, izvinjavam se i tako dalje. Kaže on, ti si svoje završio. Čitava sezona. Znači, ne uopšte, ja treniram. Znači, počne utakmica, ja se skidam, polažem u ovaj koš tamo, šprintam do centra, gledam da li me Ranko gleda.
da li me prati, ja još jače i tako dalje. Tako, utakmica prolazi, utakmica prolazi, utakmica prolazi. Ja se polako tu negde približavam do njega. Zagrejem se sve, ali nema. Pa kad vas je vratio u igru? Mi smo ispali i mi sada igramo drugu ligu. Zadnja utakmica. U grobari se već ukupili. To je već neko danas. Ali je već, ima dosta publike tu za razliku od prethodne utakmice. Ili zadnja utakmica. Pobedimo li mi tu utakmicu, mi se vraćamo. I u neko doba utakmice ide, Boga mi gubimo. Gubimo mi. Gubimo utakmicu. Mi gubimo utakmicu i u neko doba digne se on tako tu pored mene. Ajde, kaže, ulazi. Ja se okrećem. Ono, ko me kaže? Da li se meni obraća? Ovi igrači svi, ti si Pešo. Tebi kaže. Skočim ja, naravno, i tako dalje, utrčim na teren. Mi gubimo, gubili smo stvarno, evo Zeka je tu, neka pitajte Zeku, koji je dao na toj utakmici 34 poena, Zečević. I uđem ja na utakmicu, uđem ja tu na utakmicu. Pre neki dan sam to baš sa Zekom pričao i neki napad, odbrana, ja se vraćam se, lopta se, ide dugačka lopta, ja se vraćam tu u odbrani i ja se za loptom, kao golman, pošto sam bio golman, kao pionir, uvatim ja loptu, udarim tamo u zapisnički sto, iznesem ja, umjesto da bacim, da bacim loptu, ja sa loptom tamo udarim glavom u onaj, kako se zove, u zapisnički sto, publika se tu digne, rusvaj u dvorani. Pozitivan rusvaj, da tako kažem. Mi preokrenemo neki rezultat i ja sam dobro igrao. Nisam dao kao Zeka 34, ali dao sam neke koševe i ostanem u ligi. To je baš bila, kako se zove, kao na filmu. I evo za kraj ovog našeg razgovora, kao nekakva rekapitulacija onoga o čemu smo razgovarali, da je bilo neosporno divnih trenutaka u vašoj karijeri, ali i nekih teških trenutaka u životu, zbog čega je, da kažem, i porodica i privatni život trpeo, niste bili tu kad vam se supruga porađala, deca su se selila u Nemačku, sin nije znao nemački jezik, upisivao se u gimnaziju, ćerka je šetala kroz stan u kome je bilo 20, što vaših prijatelja, što rođaka koji su bili izbeglice iz Sarajeva u tom trenutku. I sad sve to s jedne strane gde ste imali podršku porodice, ali nije bilo lako, i s druge strane svi ovi uspesi i ljubav prema košarci, da vam sad da neko onu rečenicu što vole, da mi je sad ova pamet i ono vreme, jel biste išli istim putem? Ja moju familiju ne bi dao za nikoga. To je jedino što na svetu ne bi menjao. I nekako uvek imam, kako ga kažem, i kad me Saša zvao, ajde da ponovo budeš trener reprezentacije, ta strast za košarku i tako kažem kod mene još uvek je prisutna i tada je bila prisutna, ali ja sam rekao pa dobro, u redu, ali kad ću ja malo više vremena da budem sa familijom. I onda to je već u moje familije verovatno i navika, oni su se i navikli da ja ne budem tu. Ne verujem da im drago što nisam tu, ali su se navikli da budem tu. I onda naveče me zove Marko i kaže, čujem da Saša je bio sa tobom ili dolazi da bude sa tobom. Kažem ja, pa dobro, pa šta? Kaže on, pa čekaj, jel dolazi da budeš trener reprezentacije? Pa rekao, jeste, verovatno zbog toga. Kaže Marko, pa šta ti čekaš? Ja sad kažem. Znači, ili vam ne trebam, ili me i dalje podržavate. Tako da, jedino što ne bi na kraju ovog, da odgovorim na ovo pitanje,
Da li bi menio nešto u onome što sam? Pa verovatno da, sigurno, da imam posla. Ali familiju ne bi menio. Kakav lep kraj razgovora. Ja u stvari za sam kraj želim da vam poželim nešto što vi obično govorite, a tiče se uspeha naše reprezentacije. Mislićemo svi, uvek je bolje pobediti nego izgubiti. Ja mislim dva puta. Hvala vam puno, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala i meni veliko zadovoljstvo. Hvala, Tanja.